Mi smo najvažniji, da tako kažem, rebalans imali u februaru, martu, mesecu ove godine, kada smo raspodelili najveći iznos prenešenih sredstava po završnom računu iz 2020. Sada smo raspodelili još 54 miliona dinara i evo već možemo da pričamo i o polovini godine, o junu mesecu. Prihodi su dobri u granicama planiranih, čak u nekim stavkama imamo i veći prihod od planiranih, kao što je od poreza na zarade, što je veliko zadovoljstvo, kao što je od doprinosa za gradsko građevinsko zemljište, gde smo već skoro 100% od planiranog prihoda izvršili, što znači da se u Pirotu gradi i da ćemo možda, ako se ovako nastavi u septembru, oktobru, imati razloga za još jedan rebalans najviše. Opredelili smo sredstva za dodatnu infrastrukturu, za neke projekte za koje nismo imali novac, za neke subvencije kao što je priključak Srednje stručne škole Pedagoške akademije na daljinski toplovod i razne druge stvari koje su u toku prve polovine godine budžetski korisnici tražili. Krajnje detaljno smo naravno dali u jednoj tabeli i vama iz javnosti, možete to da citirate i odbornicima, tako da sam ja rekao i na gradskom veću, temelj za dobro funkcionisanje lokalne samouprave jeste dobar i kvalitetan budžet, pre svega da ga napravite, usvojite, a zatim pratite njegovu realizaciju i realizujete, da ga podešavate tokom godine u plusu i minusu po pozicijama, da bi na kraju bilo sve skoro idealno i dobar rad javnih preduzeća, o čemu smo takođe govorili.